Za one koji me ne poznaju, znači ponovo ja ću se predstaviti, ja se zovem Azmir Husić. Prvo da sam, kad je ovo počelo sve, da sam, malo sam se prevario da uđu u prvi red, pa ne mogu na vrata nikako daleko gore. Nekako ste počeli ovo sve sa nekom, nekim strahom, ništa pozitivno, nema ništa pozitivno, što mi se ne sviđa nima. Ja razumijem i sloboda jeste možda u najtežoj situaciji koja je do sad bila, ali mislim da sa ljudima koji istinski hoće da rade za interes kluba, a ne za svoj lični interes, sloboda će se vrlo brzo oporaviti. I sa ljubiteljima opštine Tuzla i kantona koji vole slobodu, uz njihovu još potporu, snagu, sloboda će se još brže oporaviti. Znači, šta je važno? Važno je, nije važno, evo sad, mislim, statut ima, njega treba poštovati. Mi smo radili na jednom programu kako bi odbor mogao da funkcioniše. Ovi ljudi koji su imenovani, ja sam upoznao te ljude i obavili smo par sastanaka i kod načelnika. Posle načelnika smo obavljali, onako smo se sastajali u prostorijama gdje se dogovorimo i tako. Našli smo jedan zajednički jezik. Mene što se tiče ovi ljudi, i ako date ovlasti da ja kao mandatar izaberem sebi upravni odbor, ovi ljudi će biti na tom spisku. To je sigurno. Šta je ovdje po meni najvažnija stvar, pošto je vrijeme svo isteklo. Za to vrijeme ne možemo osuđivati nikoga, jer jednostavno situacija je takva bila da možda je moglo nešto prije biti, ali je prošlo, znači vremena više nema, već od sutra treba, da li ja bi kao predsjednik ili neko drugo, ako nađete rješenje ili nešto, već oni moraju večera se dobro naspavati, a sutra već ujutru posvetiti svoje vrijeme slobodi i radu slobode. Meni trebaju takvi, meni ne trebaju koji će pričat. Ovde ja neću nikoga okrivljivati, znači ja razumijem situaciju. Razumijem situaciju da je nezgodna, nema se, nema poslova, nema. Da mi ovdje sad imamo ovdje svi po 10.000 maraka rastu ovdje, izađemo na vrata i ne pitamo šta će biti, a neka bude sloboda u premijer ligi, neka igraju redi. Ali nismo, nažalost, situacija i zemlja u kojoj živimo, nemamo te mogućnosti, znači ne možemo raditi. Znači, najvažnija je stvar da se izabere upravni odbor ili da se potvrdi ovaj stari status nadlaže od 9 do 13. Još 4. Mi smo pričali, bilo je oko ovoga da se promijeni, iz razloga u odboru kojem sam ja bio, bilo je 9. No, mi nismo nikad mogli sastati se nas 9. Nema to ništa. Pozovili se na sastanak, dođe nas 4, dođe nas 5. Dođe nas 3. I onda ne možeš ti ništa ni uraditi, nikakvu odluku, to nije kad nemaš većinu. Ne možeš ništa ni uraditi. I onda smo jednostavno sjeli i rekli da to bude od 5 do 9, ali da je validno i 5, i 7, i 9. Pa ako mi imamo prostor za 9, ako dođe neki ljudi koji su zainteresovani, imaju volju i hoće istinski pomoć slobodi, odmah ga priključimo odmah. I onda to naravna stvar na sljedećoj skupštini se potvrdi da su ti ljudi dopunjeni, ali 5 da se krene. Znači 5 da se krene jer nema više vremena. Do sutra, do podne, fudbalski klub Sloboda mora imati šefa stručnog štaba, nema ko raditi sa djecom, odoše. U ponedeljak mora imati spisak 11 igrača standardni. Znači u ponedeljak, ako nema to, mi večeras smo uzalud ovdje. Ovo je već sve kasno. Pare, proklete pare. Svi pričaju o parama, koliko je ko dao para ovdje? Koliko je ko dao para? Što pitate za nešto što niste dali? Niko, ili ko dao pare? Ima li neko da je dao slobodi 10.000, 5.000, 500? Ima. Jel ima? 300.000. E, gospodin ima puno pravo da priča o novcu.
Možemo mi njega promijeniti. Ali gledaj, evo sad, mislim, vaša je stvar bilo 300.000. Fuki, bio si u upravnom odboru, znam dobro. Ja sam nešto dao, ali sam, kad sam došao i vidio situaciju, ja ne trebam nikoga, ja sam, meni je 34 godine. Život me je odveo daleko i nekako sam, da kažem, ja sam zadovoljan svojim uspjehom, ali kad sam došao u slobodu, svi su meni vikali, koji smo poznavali, to su dole kriminalci, hoće samo tu uzmi pare. Ko će mi uzeti pare? Hajde. Može neko da mu uzme pare? Može, možda nasilno, nekako, može pokušati. Neko će možda biti i na patosu, neko će... Ali, slušajte, ljudi. Ja ono što sam dao, ja kad sam došao, ja sam rekao, da ću onoliko koliko mogu halaliti. Jer ja sam vidio situaciju kako. Ja ne kažem da dole ljudi nisu dali, da ih neko nije obećao, ali mi znamo svi ovako iz privatnog života. Kad dajemo novac, mi gledamo u kojem komšiji dajemo. Hoće li nam komšija to vratiti, kako komšija stoji, da li će to biti ili neće, šta komšija planira, da li će popiti ili će kuću napraviti. Ja i ovdje. Ja, meni je žao ljudi koji su dali, ali su morali voditi računa kom je su dala novac. I za taj novac njihov neka odgovara onaj kom je su dali. Mi, ja lično, ako dođem, imamo jedan plan i program, ja ću mogu samo nešto ukratko reći. Znači, ukoliko bi došlo, to će biti sprovedeno, to garantujem. Slobodu, fudbalski klub Slobodu, Slobodi je potrebna jedna financijska kontrola. Van ovog grada, koja će doći i uraditi tu reviziju. I onda da se izađe u javnost. Nakon mjesec dana, dva, kad će to biti, možda će potrajati 3 mjeseca. Da se izađe, ja imam papira, neko ima papire za ja ne znam stvari, ja čujem te priče, a po onome što sam ja malo vidio, ja sam vidio negdje oko, da ne bi slagao, da se radi oko 2 miliona i nešto. Nisi upravo. Ne, možda ja nisam dobio sve informacije. Znači, ima neki tamo papira, ali taj novac sam mora imati ulaz, izlaz i neka neko to dođe, brate, kome se duguje, neko mora sjesti s tim ljudima pregovarati, vidjeti šta će se, ja ne kažem da ti ljudi nisu dali novac. Ali uglavnom, ne može se više ovako raditi, to smo mi jednostavno u našim razgovorima vidjeli, da šta treba uraditi. Sloboda, ja mogu reći sigurno ima pozitivnu istoriju s kojom treba biti ponosna zadnjih 90 i koliko će biti, 4 godine, jel? 94 godine. Kad bi ja vama sada obećao da ću doći za mjesto predsjednika i nastupiti